Otvaram 31. sednicu Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije i poslednju u ovom mandatu, je li tako, sazivu. Ja sam inicirao ovo da se skupimo, da ipak napravimo jedno rezime i da ipak budemo upoznati i da nemamo šta da se stidimo za razliku od nekih drugih odbora. Mi smo ipak radili, nešto smo uradili. Ja bih pre nego što nastavimo sa radom da, kako to procedure nalažu, da konstatujem da imamo kvorum za rad. Prisutnih je 11 članova odbora, ili to jest zamenika. Ja bih da u vaše ime i u svoje ime pozdravim stipendiste za studente Beogradskog univerziteta koji danas prisustvuju sednici odbora, radi praćenja odbora, sednica odbora i rada Narodne skupštine. Ja bih slobodno pozvao neka sednu ovde, nekako, evo ovde možete slobodno, nema veze da vidite kako to izgleda. Ili ovde, evo slobodno, nije to. Evo ovde tri mesta, tamo, super. Ovde sede ministri, samo sedite slobodno. Nema se stidite, šta? Što za 15-20 godina? A za 15-20 ministri da. Naravno. Ništa, prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Za ovu sednicu svi imate predloženi dnevni red koji ste dobili. Jedino što je moj predlog je da zbog okolnosti u kojima se trenutno nalazimo, mislim vanrednih ili redovnih, kako god da ćete da tumačite, moramo da prišemo ili ovu drugu tačku, jer bi bilo malo, mi smo imali taj ambiciozan plan da sa Ministarstvom saobraćaja organizujemo niz javnih slušanja. Sa prvim bi ovo bio predlog da se organizuje javno slušanje Železnice u Srbiji, gde bi se okupili svi i stručna javnost i mi poslanici i predstavnici resornog ministarstva, ali okolnosti takve da mi nećemo sada prejudiciramo ništa šta će u narednom sazivu i ko bude radio, im želimo sreću, ako želi da nastavi ovim putem koji smo mi radili, neka nastavi. Ništa, molim vas da, ako nema drugih predloga, da se izjasnimo o predloženom dnevnom redu sa ovom izmenom. Da, da. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili dnevni red, to jest izmenjen dnevni red. Znači, prva tačka je, hoćemo da pređemo na prvo zapisnik, je li tako? Moram da pročitam, dobro, kad vi kažete. Dnevni red, znači, koji smo utvrdili je pod tačkom 1 informacija o radu Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikaciju u 2013. godini. Razmatranje tačka 2 predstavki predloga građana, predlog radne grupe odbora, koju svaki trenutak koristim da pohvalim i ona je stvarno u ovom periodu iscrpno radila i odgovorno i sve mi nemamo, ja mislim, ni jednu predstavku, nećemo ostaviti ništa sa današnjim danom, nećemo ostaviti narodnim kolegama i članovima odbora da bilo šta rade po onome što je bilo naša obaveza, to je obaveza te radne grupe i odbora. Prelazimo na usvajanje zapisnika sa 27. sednice odbora, ja vas molim da se izjasnimo. Konstatujem da možete, da smo jednoglasno usvojili zapisnik sa 27. sednice odbora, prelazimo na usvajanje 28. mislim zapisnika sa 28. sednice odbora. Takođe, konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovaj zapisnik, to je sa 28. sednice odbora. Stavljam na izjašnjavanje zapisnik sa 29. sednice odbora. Molim vas da se izjasnite. Konstatujem da smo i ovaj zapisnik usvojili jednoglasno i ostao nam je zapisnik sa 30. sednice odbora. Kažite mi, ko usvaja sa 31. Belešku, dobro. Zaključite glasanje. Konstatujem da smo i zapisnik sa 30. sednice odbora usvojili ovaj zapisnik, to jest jednoglasno prihvatili.
Sada vidimo samo da prva tačka. Ja se izvinjam. Ništa, vi ste svi dobili ovaj izveštaj stručne službe, to jest informaciju koja je rađena juče za potrebe službe i sektora za zakonodavstvo. U prilogu vam je ovaj evidencija i prisutnosti. Ja sam zahtevao da je opet se vidi i ko je koliko bio angažovan, koliko je ko bio vredan. Nema tu ni razloga da se niko nikudi ni hvali, ali onaj ko je radio treba se vidi da je bio redovan, i onaj ko nije, verovatno je postalo određenih razloga. Svi mi imamo i drugih obaveza i ne možemo svi fizički da budemo svuda na svakom mestu. To je ono što manje javnost zna o tome, da mi nismo samo da sedimo u sali, da sedimo na odborima, nego imamo i drugih obaveza i van zgrade kao poslanici, a to se u javnosti, nažalost, malo zna, pa onda nas stalno kritikuje kako nas nema. A fizički ne možemo da budemo ni istovremeno ni u sali, ni u ovoj sali za odbore. Ja bih da pročitam, mada ste vi svi to vjerojatno pročitali, ali u 2013. godini odbor je sazvao i održao 25 sednica sa 82 tačke dnevnog reda. Od toga broja jedna sednica održana van sedišta, 21 sednica, šta je, znači 21. je održana, je li tako, van sedišta u Aranđelovcu, to je bila ta jedna jedina iz svima nama poznatih okolnosti zbog čega ja nisam posle dalje hteo da sazivam van sedišta, upravo zbog nekih, mogu slobodno opet da ponovim, kolega koji su bili nekorektni prema tome kao ideju, kada smo mi prvi kao odbor pokrenuli da se sednica održava van sednica odbora, oni su to zloupotrebili, pa kasnije su organizovali, pa je to bilo niz, ali to je bilo više u funkciji njihove lične promocije nego stvarnog rada odbora i da nešto to ima efekta, i onda tu je došlo do nerazumevanja i nesporazuma sa novinarima. Ja nisam želeo dalje da to sazivam van sedišta, upravo iz tih razloga, da se ne ponavljam. Znači, jednu sednicu smo održali sa odborom zajedno za rad, socijalno pitanje, društvene uključenosti i smanjenje siromaštva, to je 29. sednica. Interesantno se poklopilo da i njima bilo 29. sednica. Povodom 3. decembra, Međunarodnog dana prava osoba sa invaliditetom, na temu uklonimo prepreke, otvorimo vrata, uključeno za sve. Još jednom, kogod od nas bude i dalje uključen u daljem radu ovog odbora, ja vas molim, tu postoje naše bivše kolege koje su sa posebnim potrebama, znači one sugerišu da kada bude zakon o planiranju i izgradnji, da stvarno se tu uzme u obzir i da se ispoštuju njihova prava koja jednostavno su ugrožene na svakom koraku. Odbor je razmotrio 19 predloga zakona koje je predložila vlada, na koje je podneto i razmotreno 427 amandmana i 8 amandmana odbora. Odbor je razmotrio 12 izveštaja informacije ministarstva na osnovu člana 229 Poslovnika Narodne skupštine. Odbor je razmotrio 2 izveštaja na osnovu člana 237 Poslovnika Narodne skupštine. Odbor je razmotrio i odgovorio na ukupno 70 predstavki upućenih odboru, za koje je predloge za postupanje dala radna grupa odbora, i odgovorio na 16 poruka sa sajta Narodne skupštine upućenih odboru. U navedenom periodu odbor je održao 2 javna slušanja čije finansiranje obezbeđeno iz programa podrške UNDP-a, ja im se i ovom prilikom zahvaljujem. Prvo javno slušanje na temu projekat plovnog puta kanal Morava, koje je održano 24.7.2013. godine, i drugo javno slušanje na temu digitalizacije i racionalnog korišćenja frekvencijskog spektra, je održano 12.11.2013. godine. To je ukratko, vi imate to svi u materijalu, mislim da slobodno mogu da kažem da kao odbor možemo da se pohvalimo da smo ipak bili efikasni, da smo nešto uradili za vreme ovog kratkog mandata. Ja ne znam, ovo ne glasamo, izjašnjavamo se ništa, ovo je samo informacija. Tako da ako neko želi nešto da kaže, ja mogu da dam reč bilo kome od kolega, ako ne, ja bih da preskočim, znači, ovo javno slušanje, znači, šta imamo sad onda? Sad malo, da se, ovo je bio ceo program ovog javnog slušanja, koji bi bio stvarno, mislim, dobro da se održi u nekom narednom periodu, ali nećemo da se mešamo. Prelazimo na treću tačku, drugu, to je dnevnog reda, razmatranje predstavki predloga građana na predlog radne grupe odbora.
kako to bude ono po defoltu, kolega Jeremić, ili tako, izvolite, samo se prijavite pa da vam dam reč, ukratko da nas upoznate. Izvolite. Dobro, prvo da se zahvalim predsedniku na uočenom zapažanju o radu naše grupe i slažem se u potpunosti da smo izuzetno dobro jedinstveno uglavnom sarađivali i da je ovo što smo izneli plod rada celokupne grupe koja je bila angažovana i moram kazati da smo stvarno svi maksimalno se trudili da doprinesemo boljem radu našeg odbora. Zadnjih ovih 6 predstavki koje smo dobili, to će biti ukupno 86 koje smo razmatrali u ovom prošlom periodu, tiču se uglavnom našeg ministarstva. Sve da vam sad ne pojedinačno ne iznosim, ja vas molim ako nekoga nešto interesuje možemo izneti i pojedinačno. Ja bih zaokružio da vas samo upoznam, da smo znači uglavnom sve predstavke vratili i uputili ministarstvu sa određenim datumima ili predlozima kome treba dati koje inspekcije i kako razrešiti. Osim njih, znači vi znate da smo u ovaj naš rad uključili zaštitnika građana, da smo uključili ministarstvo unutrašnjih poslova tamo gde smo posumnjali da ima uslova za pitanje kriminala u poslovima ovim, da to one određene službe koje se tim bave to razreše. I ovoga puta smo dali i na znanje neke akte koje smo dobili, za koje znamo da je zainteresovano i tužilaštvo za organizovani kriminal, kada su u pitanju neki prostori koji su interesantni. Eto, to je u najkraćem. Smatram da ovih 6 predstavki smo korektno koji sve ostale odradili, vi znate da nismo ništa preskočili. Ovde smo, mislim da smo našim radom doprineli boljoj kontroli i nadzoru funkcije koja nam je data Skupštine u celini i našem odboru za posao koji je vezan za problematiku gradnje i telekomunikacije i ostalo. I zahvaljujem se svima vama na strpljenju i na razumevanju i na saradnji. Ovo je naša, verovatno, u ovom sastavu zadnja sednica. Želim da vas lično pozdravim sve i da mi je bilo zadovoljstvo sarađivati sa svima vama. Hvala. Hvala kolega Jeremiću. Neosporno je stvarno što se tiče radne grupe, tako da nema razloga da bilo ko, vi ste sve temeljno to odrađivali, nama dođe to sve obrađeno ovde, nama ste mnogo olakšali da uopšte ne vodimo i te malo rasprave po mnogim pitanjima, kad je manji broj ljudi, naravno tu se zahvaljujem i stručne službe koje je ukazala na mogućnost formiranja radne grupe kao jednog tela koji može operativnije da radi. Da li se neko javlja za reč po ovim predstavkama, žalbama? Vidim da tu, mislim, ima interesantnih predstavki, žalbi posebno. To će, znači, vi ste to uputili dalje, tako da je treba, pa neka radi svako svoj posao. A nadam se da je to, kao mi kao poslanici, članovi odbora, trebamo da budemo upoznati sa svim ovim predstavkama i žalbama, zato što tu, naravno, građani imaju poverenje u nas, pa onda šalju da mi ipak reagujemo, naravno, ne samo na ovaj način na koji preupućujemo to na nadležnost kome pripada, nego i da tokom učestvovanja i u raspravi i gostovanjima na raznim televizijama da ukažemo na ono da smo upoznati sa onim što se dešava u svim opštinama. Ništa ako nema nikoga više za reč, pošto evo sistemu nemam prijavljenih, ja stavljam ovo na glasanje. Znači, objedinjeno se izjašnjamo o svim predstavkama. 6 predstavke, naravno. Možete. Znači, konstatujem da smo usvojili predstavke koje je uputila radna grupa obradila, znači sa 11 za, 1 nije glasao. To je to što se tiče dnevnog reda, ona tačka razna uvek ostaje, ako neko želi još nešto, ja, znači niko se ne javlja za reč, ja vam se još jednom zahvaljujem, želim vam svima puno sreće, nadamo se da će većina nas
biti ponovo u sledećem sazivu. Želim vam svima i svim vašim strankama puno uspeha na narodnim izborima i naravno za dobrobit građana pre svega, da to sve bude kako treba. Hvala i zaključujem 31. sednicu odbora. Hvala. Znači se.